Nažalost, danas je u zdravstvu zadovoljenje forme mnogo važnije od suštine. A mi ćemo se zalagati da naša suština bude pomalo zaboravljeni čovek. I to čovek pacijent i takođe čovek zdravstveni radnik. Oni će biti središte svih dešavanja u zdravstvu. Dostojanstvo i zadovoljstvo tih ljudi biće naš prioritet. Trudit ćemo se da kvalitet zdravstvenih usluga mora uvek imati prednost u odnosu na kvantitet. Zalagaćemo se takođe da zdravstveni sistem i zdravstvenu zaštitu još više približimo i učinimo dostupnom svim ljudima, kako u gradu, tako i u selima. A to ćemo postići formiranjem mobilnih lekarskih timova i mobilne apoteke. Osnivati nove i unapređivati postojeće seoske ambulante i funkcionalno osavremeniti dom zdravlja. Radit ćemo i na daljem razvoju telemedicine, odnosno povezivanju i umnožavanju sa ostalim zdravstvenim ustanovama u našoj Srbiji, a takođe i u inostranstvu, i time, naravno, doprineti još boljem i kvalitetnijem zdravstvu.